tak, gledate emisiju Balkanske prevare. Nalazimo se u Beču, u austrijskoj prestonici. Здесь, в Вене, можете узнать поглубже балканский язык, balkansku kuhnju i balkanske običaje. A svakako i balkanske prevare. Prema tome, možemo da krenemo sa današnjom pričom. Ajmo. Latica Vanučić, 25 godina, na privremenom radu u Beču, po zanimanju konobarica, obratila nam se za pomoć jer sumnja u vernost svog dečka Velibora. Latica, dobar dan. Dobar dan. Evo, mi smo došli u Beč na vaš poziv. Tu je detektiv Irena, gospodin Roman isto detektiv i gospodin Igor. Došli smo ovde da pokušamo, vidjet ćemo da li ćemo moći da rešimo vaš problem. Nalazimo se ovde u Gudrunštrase u kafiću Star. Šta je problem vaš zbog koga ste nas zvali? Pisali ste na mail, ali mi konkretno objasnite sada i gledalcima i celoj ekipi. Pa ja sumnjam da me moj verenik varao s bivšom ženom. Na osnovu čega? Pa ne znam, često mu stižu poruke, ima pozive, znači sve to radi kradom, znači... A kažete mi, je li ima dece on? Ima sina iz prvog braka. Koliko ima godina, mali? Pa 5 godine, mislim, 5-6 godina. Dobro, ali zašto je to vama logično da on vara vas sa bivšom suprugom? Morate malo da mi objasnite zbog čega. Mislim, logično je da oni imaju zajedničko dete i logično je da on posećuje to dete i obilazi. I on je otac, mislim, tako da... Pa ja sumnjam da on nju i dalje voli, a ljudi su ih viđali su ih u jednom lokalu, na Prateru, znači onako gledali su se kao da su stvarno zaljubljeni. Jeste upoznali vi njegovu suprugu? Ne, nisam nikad. Niste? Ne. Pa mogu da vam objasnim, samo da vam bude jasnije. Dobro. On, dok još živeo sa njom, mi smo počeli da se... On je bio u braku i vi ste počeli sa njim da se zabavljate. Dobro. On je sve to krio i onda mu je žena, znači tadašnja, našla sve te slike i onda ga izbacila iz stana. Od kada vi si u Beču? Pa ja sam ovde par godina. U Beču? Da. A reci mi... Malo mi je nelogično to da je on ponovo zaljubljen. Šta on radi? Radi vaš verenik? Ne, on ništa ne radi. Znači, svaki put sam pokušavala da mu nađem neki posao preko nekih prijatelja, ali on ne želi da radi. On je neradnik, on bi hteo drugi da ga izdržavaju. Da, naravno. Da, a kažite mi, Latice, jeste pokušavali s njim da pričate, kako se on ponaša prema vama? Pa ne znam. Jeste planirali budućnost neku, jeste pričali o... Jesmo, znači on svaki put meni rekao da želi sa mnom sve, da želi decu, znači da bi volao da ima barem još jednu ćerku, pošto ima tog sina, ali sve je to nekako nemoguće. Vikendom često, znači ne spava kod kuće, s izgovorom da... Gde? Pa kod bivše žene, verovatno. Znači s izgovorom da on mora... A šta vama kaže, gde? Pa on mi kaže da mora zbog sina, zato što... Da spava kod bivše žene? Da, da spava, zato što mu žena traži, znači, inače mora da i plaća izdržavanje, da... Mislim da ona njega maltretira, zato što je on nju prevario sa mnom. A ja stvarno tada nisam znala da su oni u braku. Inače, ja nikad tako ne bi nešto uradila. Stvarno da sam znala da postoji u njegovom životu druga žena. Pa naravno, pa dobro, ja vas razumem apsolutno, ali šta jedino, Romane, možemo da uradimo tu? Ja postavimo, imate auto? Imam, da, on ga uglavnom vozi. Vozi? Da. Pa ajde da postavimo tu kamere. Može. I da postavimo u vašem stanu. Može. Jedino to, mislim.
Vi radite? Znači, ja radim, da. Jer znate možda gde se on kreće? Pa ne znam, on mi, znači, uvek ode s izgovorom da traži posao i onda dođe mrtav pijan, znači, to se znači, uglavnom je to tako. Jel proveravate, ne znam, džepove, telefon, jel... Pa on poruke uglavnom briše, jel, znači, da. Znači, poruke mu često stiže, on, znači, briše to non stop, verovatno, jel, kad spava, onda ja to ne mogu da, znači, nikad ništa nema, ono, ja čujem da mu stiže poruka, znači, oko 10, 10 i 15, znači... Pogledajte na sat, pa... Ne, da, otprilike, znači... Da, pa dobro, da. Znači, posle toga, znači, kad ode da spava, ja uzem telefon da proverim i, znači... Nema poruke? Nema nijedna. Aha. Recite mi, jer znate adresu gde njegova bivša supruga živi sa detetom? Znam da je to ovde negde, znači isto u 10. a stvarno ne znam. Aha, ništa, to ćemo da vidimo, da proverimo, pa jedino tako da saznamo, drugačije nikako ne može praćenjem od vašeg stana. Da, znači u auto može da se... Imam pitanje, kad krenite na posao? Pa ja popodne radim. Popodne? Obično popodne, jel? Da, obično popodne, da. I kad muž krenete? Pa on sad ne radi, znači on je kući, da, on je kući non stop, znači... Da, moramo to popodne da se čujemo, da bi videli kad on izlazi, znaš, makar vi kad budete bili da mi to postavimo te kamere, da naravno ne bude tu, mislim da budete sigurni da je izašao, pa da budu naši detektivi ispred zgrade, pa kad on bude izašao iz zgrade, da se čujemo i da mogu odmah detektivi da odrade postavljanje opreme. Dobro, ajmo ovako, mi ćemo biti u kontaktu, čućemo se, da napravimo plan, ja, Roman i Irena i Igor, sa detektivima, pa ćemo vidjeti šta možemo da odradimo, čućemo se popodne. Pošto sad, koliko je Roman ima sati sada? 1. 1. Ajmo ovako da se čujemo, recimo 4-5. Može. Imamo telefon, vaš, tako da ćemo vas kontaktirati. Važi. Važi. Velibor Petrović, 36 godina, trenutno bez zanimanja, osumnjičen da vara svoju devojku sa bivšom ženom Draganom. Znaš što ja razmišljam nešto? Ne znam šta bi bilo najbolje da se postavi za prismotru. Nešto malo da bude da on to ne bi brzo primetio. Možda možemo telefon. Ili neki punjač sa kamerom. Ili punjač, da. Pa ajde vidimo što možemo da odradimo. Ali sa njom da se čujemo popodne, pa da odradimo to prepodne, kad je ona kod kuće. Ako on bude izašao. Bilo bi dobro. Disenira nešto, da. Onda s njim da izlazi zajedno. To bi bilo super, pa da nam da ključeve još večeras. On neće da se vrati u roku od 5 ili 10 minuta da nas nađe tamo. Možda, ajde vidimo da kažemo da je zaboravila ključev u kafiću, da njemu kaže. A uveče da dođe, da on otvori vrata, tako da ujutru budu izašli, kad budu izašli zajedno iz stana, da detektivi uđu unutra. Može. A ja ću to biti sa vama. Ajde. Može. Dok je jedna kamera bila postavljena u Latničin stan, a druga u njen auto, detektivi su pratili Velibora i došli smo do zaključka da se on zaista dosta dugo zadržava u stanu svoje bivše žene, Dragane Petrović. Da li je to samo zbog njihovog zajedničkog sina Miloša ili postoji neki drugi razlog? Ne, mnogo si blizu onda, mnogo si blizu da budeš ispred tu. Ovde bi trebalo negde, znaš? Je glupo, ne može ispred ulaza baš da staneš. Ovde bi trebalo ili ovde. Pa vidjet ću naći parkplac. Vidjet ću naći parkplac. Pa budi tu stalno funkcioniš, ovde neko stalno izlazi. Da. Baš tu. Vidi samo, znaš, se pomerimo samo da vidiš? Na, ali idemo okolo. Idemo sada okolo.
Zato smo odlučili da se još istog popodneva nađemo sa Laticom u gradu. Ćao, čao Latice. Si dobro? Ćao. Slušaj ovako, mi smo ti spremali taj, naš sve, celu ekipu, videli smo se na briefingu, mi smo ti spremili punjač, kućni punjač koji snima. Evo, Romane, pokaže. Znači ovdje ima kamera, ovo je za ovaj telefon sa srednje i CV-ica. Znači ja moram da zamenim to, ali tako? Ne, pazi, to ti je punjač, pošto si nam ti rekla u razgovoru kad smo te zvali juče, rekla si koji telefon ima. Da. On ima Samsung, to je, tako je, to je to. To je original punjač, samo što ima kameru ovde. Znači on može slobodno da puni, da stavi samo utičnicu kako ide. Znaš, kako ide punjač ovde, ovde ima kamerica gde snima sve u stanu što se dešava i tonski i video. Jel on nosi punjač sa sobom svoj stari? Da, stalno nosi, da, jer moj non-stop baterija prazna. Ništa, kad bude došao ti uzmi sakri taj njegov punjač ili ga baci, a ovaj stavi, kaži, ovo imam rezervni. Da. Od mog telefona, jer ti imaš Samsung isto? Imam Samsung. Ok, onda super. Dobro, eto tako ćemo, pazi da znaš, ovde ti je kamerica, znači, čujemo se. Da, važi. Da uzmemo snimke. Važi, Latice. Ćao. Latica je otišla sa spaj punjačem u koji smo sada polagali sve nade. Drugi dan praćenja. Tog jutra Latica je krišom uzela Veliborov punjač i uradila sa njim ono što smo joj savjetovali. Zasekla ga je nožem. Evo pogledajte kako to radi. Pola sata kasnije, Velibor se budi i ulazi u kuhinju. Sada ćemo izbliza videti kako se ponaša prema Latici i kakav je njihov odnos. Ko ti ceo dan spavaš? Joj, ljubav, pa šta da radim? Pa što ne tražiš posao? Pa tražim ide, ali nema nigde. Kako nema? Pa lepo nema. Ti si bre neradnik. Ja neradnik? Pa jesi. Jesam, ja tražim, ali niko nije izgubio posao. Ma nemoj. Meni se sviđa dok ja ležim, drugi Znači dan. kad ne tražiš posao, gde si onda? U kafani. Šta je ovo koju u svojim konjaču? Šta je ovo? Ne znam šta je. Šta si uradila je? Jesi čačkala oko njega? Nisam ništa čačkala. Evo ti drugi. Imaš drugi? Evo ti, ponesi ga sa sobom kad budeš išao. Znači ti se ne isprazni baterija. Gde kafa? Si bre kreten, bre. Kreten? Kreten, da. Ja volim ovaj reč dok svi rade, a ja ležim. Pa kako? Ti si kretenčina neobično. Šta ti misliš, dok je tako? Dok mogu, šta ću? Baš lepo. Imam jednu ženu, nek radi, šta da Baš radi? lepo. Jer radiš ti? Ti doprinosiš u kuću? Pa naravno. A neko mora. Dokle tako? Dok može. Samo se ti smej. Evo ti te. Hvala. Temelja. A tebi? Ja neću kafu. Ti nećeš? Ne. Kako je lepo, ovako već ustanemo i svađamo se odmah. Pa kako? Nešto da Jel budeš misliš da ti. nešto treba da promeniš? Naprimjer šta? Pa ne znam, da budeš što više kući, jer da nađeš neki posao već. Znači kad ga ne tražiš, onda opet nisi kući. Pa šta ću? Imam društvo, moram idem s njim. Kako? Svaki dan. U kafani se posao traže, tamo i Baš traže. lepo. Šta da radim? Baš lepo. Uspeš uvek da mi iznerviraš. Jutro rano ovako. Da, ujutro rano. Da. Šta ću? Moram ići danas do bivše žene da vidim dete. Opet kod moram. nje? Pa šta ću, moram idem. Ceo vikend tamo provodiš. Pa šta da radim, moram, znači, znaš da ne radim, mi treba para, da mi ne bi tražila za alimentaciju, ja joj pomažem tamo kod deteta, oko svega. Ovaj čovjek je jako čudan i izgleda kao da nešto krije. Pogledajte ga.
ideš kod nje? Pa šta ću, moram idem. I ti si znala da imam ja ženu i dete? Jesi znala? Nisam znala. Kako nisi znala? Ti si mi to krio. Pa krio sam, sad znaš da imam. Pa dobro, znam. Šta da radim ja sad? Znači, ne mogu ubijem dete, to je moje dete. Znači, moja krv, moje. Pa naravno da je tvoje, ali posveti se malo meni. Zaposlio si me totalno. Pa ne mogu ja i tam i van. Znači, dete je dete, a žena je žena. Znači, ja moram idem, to je moja krv, moje dete. Znači, mogu bi jedan vikend da izostaneš i da budeš sa mnom. Sljedeći vikend. Da, kako? Sigurno. Sigurno. Možda je Latica previše ljubomorna, možda i ne. Sada ćemo vidjeti. Hoćemo na Oberlo ovog vikenda. Obećao si mi. Ljubavi, pa ne mogu ovog vikenda, moram idem. Ti meni svaki vikend obećavaš, što rekao si mi ovog sigurno. Sljedeći idemo 100%. Znači, ovaj sad vikend moram idem tamo. Obećao sam. Znači, trebam da vodim i dete u zoološki vrt, imam obaveza. Kakvih obaveza imaš? Pa šta ću, pa moram s njima da budem. Gde provodiš vreme kada nemaš tih obaveza sa detetom? Pa tražim posao. Znači, od ponedjeljka do petka tražim posao, vikendom ja moram da vidim dete. To je u sudu, znači sud je dosudio. Kad ti god moje prijateljice nađu neki posao, ti, znači tebe to ne zanima. Ti to ne znaš da radiš. Šta znaš? Pa ne znam, ja znam ovo. Šta ću, nisam završio školu, šta da radim? Bre, kreten, bre. Čeću da poludimo te. Što živiš sa kretenom, šta ću ti ja? Pa ne znam stvarno. Zato što me uvek lažeš. Zato što verujem u tvoje laži. Ja prikrivam istinu, ja ne lažem. Si kreten. Šta si na tebe vola? Ti znaš da je ovo. To si mi 100 puta rekao. Ti si meni sve učeo. Ti si moje sunce, ovo je tako. Stvarno tako? Jesu. Znači nemaš drugu, nemaš ništa sa njom? A nemam ništa. Znaš da je tu bivša žena, da mora je lijepo. Ljubljeca. Ljubljeca. A ti si meni sve, najviše na svijetu volim. Dobro. Sunce moje. Evo, ispijem kafu, ja moram idem kod njih, evo već je kasnim. Hoćeš da se zadržavaš tamo? Neću biti dugo. Pa evo ti ponesi punjač. Vaš. Nemojte si isprozivati. Ajde, ljubim, čao. Evo, uzeo je naš punjač. Nadajmo se da će baterija brzo da mu se istroši. Očekivali smo da će Velibor da ode pravo kod bivše žene, kao što je rekao, ali on se parkirao u sasvim drugom delu grada. I ubrzo smo mogli da ga vidimo kako radi nešto veoma neobično. Vidite li kako se skriva iza ograde i gleda preko puta? A tamo se nalazi kafić Mokador. Koga on to špijunira i prati? Drugi detektiv je odlučio da uđe tamo i da izbliza osmotri situaciju. Nije se dešavalo ništa naročito. Jedna od konobarice završila svoju smenu i izašla napolje, a to je upravo ono što je Velibor izgleda čekao. Detektiv koji ga je pratio ušao je za njim. Flertuje sa konobaricom. Mogao je samo da uđe ovamo bez skrivanja iza zaštitne ograde. Čemu sve ovo? Evo vidimo kako odlaze zajedno. Detektivi su ih pratili do njegovog auta, to jest Latičinog auta. A tamo je bila kamera, naravno. Hast du Zeit morgen mit mir in Oberlo? Eigentlich muss ich arbeiten. Muss arbeiten. Ich könnte vielleicht anrufen. Ja, aber hast du Kollegen von Serbien? Draga, muss fragen, sie umtauschen. Ja, ich kann sie anrufen. Ja, hast du Handy? Dann ruf ja, ich kann, ja. Ich sage, ich bin krank. Ja? Und dann... Hallo?
Dann rufst du wirklich an. No, sicher rufen, ja, aber muss wirklich reden. Okay. Vrlo zanimljivo. Dragana. Da li je to slučajnost ili ne? Vidjet ćemo. Hallo? Hallo, ich bin Sabine. Hi. Du, kannst du morgen für mich einspringen? Ich bin krank. Geht das? Ja, ich bin krank, mir geht's nicht so gut. Ja, wirklich. Ja, mir geht's wirklich schlecht. Okay, super, danke. Danke. Ciao, Papa. Ja, das ist perfekt. Super, geht. Super, ja, sicher. So, bis morgen. Wann morgen vielleicht? Ich weiß nicht. 12, halb 1? 12, halb 1 machen. Okay, danke. Okay. Bis morgen. Okay. Ciao. Ciao. Ova devojka je svakako Austrijanka i njih dvoje se poznaju već duže vreme. Da li Velibor laže Laticu, pošto joj je rekao da će ceo vikend provesti sa detetom? Evo, rastaju se i on odlazi. Detektivi ga prate. Nakratko je svratio do stana, verovatno da se presvuče. Latica je u to vreme već bila na poslu. Na trenutak su ga izgubili u saobraćaju, ali zato imamo snimke iz punjača. Pogledajte šta se dešava. Ćemo ići na prater? Da. A? Hoćemo. Jel se raduješ ćemo idemo na prater? A hoćeš da ljubiš tatu? A? Aj, ljubi, ja ćemo idemo na prater. A ja tebe? Ma daj, nećemo da idemo. Vodit ćete mama. Zašto? Mogli smo idemo do pratera. Da se podsjetimo kao nekad prava Ne može tata sad, tata ima novu devojku. Jel da? Pa tata ima vreme za svog sina. On je moj mezimac, prvenac. Tata mora ima uvek vremena za dete. Mama, si ne važi. A mami, ja ću sa tatom. Ajde, vodit ćete mama, drugi. Što si tako to je moje dete, imam ja pravo sa njim da idem. Velibore, znaš li tačno zbog čega i zašto? Pa nije to ispalo tako, ti si to pogrešno shvatila sve. Kako sam pogrešno shvatila? Pa lepo. Ajde, nećemo, molim te sad da se svađam ovdje ispred detetom. Odo ja da se istuširam, da se spremam pa će da idem. Ali samo zbog tebi piju, važi. Odemo da se istuširam. Obuci drugu majicu. Sad ću malo da ti da. Vidiš, Mede, ako neće mama idemo na prater, idemo u zoološke vrti ja. Idemo u Šandru da vidimo Medu. Viš kakav je lep Meda? Panda, imamo pande tamo, imamo svašta da gledamo. Znaš kakav je panda crno-beli lep? Obuci. Sad ću ja da dođem. Morat ćemo ubediti mamu da idemo na prater ili da idemo u Šandru. Hoćemo? Po Šandru. Idemo u Šandru da vidimo Medu, a? Da. Znaš kako ima crno-beli Meda, on jede tamo bambus. Iz Kine ima što je stiglo i taj zove, taj vuk. Kineski Meda. Vidiš, evo je to da majmun. To ima u zoološkom vrtu da vidimo. To je taj majmun. To je taj majmun što ima. A taj više nema više. Kad mama dođe, ti moraš da odeš da je ljubiš i da je ubediš da ideš sa njom. Da idemo zajedno. Ako neće te pustiti samo, mi ćemo svi zajedno sući. Wow, formula je što je to. To je brzi auto formula. A vidi kakvi taj auto leti. To je lepo. Takav ima tam gdje budeš išao sa tatom, ima tam da tata pokaže gdje ima jedan dobar auto. Što imamo mi dole. Gdje nisi bio nikad sad. Jel voli mama još mene, priču o mene? Ne znam, tata. Ne znaš, jel bi volio ti da se pomirimo? Da živimo svi zajedno kao nekad, da budemo prava porodica skupa. Da šetamo svi troje. Ne. Vidi, o te možemo da bojimo. Možemo da bojimo. Jel plače nekad mama zbog mene? Jel je krivo što su se rastali? Ja. Sigurno? Da. I šta je ti kažeš, jel je tužno li ti? Mali Miloš očigledno veoma voli svog tatu, a njegova bivša žena je konobarica koja radi u kafeu Mokador.
gde ju je naš detektiv video tog popodneva. Ispada da se Velibor krio da bi mogao da se vidi nasamo sa njenom koleginicom. Vidi, tata, šta možeš ovdje da kupiš? O, šaci, kako si mi lepa, kao onog dana kad smo se sreli. O, baš jes. O, baš mi ne gledaš. Da. Je li ostala moja košulja ti prošla? Jes. Čekajte. Čekaj, mama. Drži. Hvala, hvala. Da, šta se tu foliš? Ljubavi, znaš kako je nekad ne palim se više na to. Aj, kad se sretim, kad sam te prvi put sreo na hodniku. Da. Bele Helanke. Kako je nekad bilo. Ti si stvarno krepe? Jesam. Ma da, prestani. Ajmo da idemo večerno, da završim već i ovu obavezu. Stvarno si dosadan, sam si kriv. Šta ćemo? Ja Možda da se pomirimo. Ne možemo da se pomirimo, ne možemo, ma kakav, neću tako. Ne možemo ništa, ne. Novu šansu. Imao si Svi ljudi greše. A koliko puta ćeš ti da grešiš? A neću više, sad ću sad... Pa koliko puta? Ti i ta tvoja majka ta rospija. Pa šta ću, sad ti dajem reč, neću slušati majku. Pa koliko puta, 100 puta si mi rekao, nema šanse. Ovo nam je sad šansa poslednja. Ne, ovo što radi zbog deteta. Jel razumiješ? To je naše dete, to je moje. Pa dobro, eto, dođeš, vidiš ga, idemo zajedno i to je to. Šaci. Ma kakav šaci, beži od mene, ma jok, beži od mene. Idi tamo kod one tvoje, pa tako, idi tamo. Ti si moja. Ja, bila. Bila? Da. Možeš biti opet? Ne, ma kakav. Da ostavi na miru. Ali slušajte šta on priča svoje bivše ženi. Ponaša se kao da hoće da se pomiri sa njom. Čak je i košulju zaboravio tu. Mama laže. Znaš šta, ajdemo da se svađamo ovdje ispred detetom. Može. U redu? Ajde tako. Ta priča je završena. Ali trebala sam dati još jednu šansu. Ne, imao si 100 šanse. Poslednja? Ne. Mora još jedna. Čovječe, to tebi jasno. Ali ja ne mogu da te boli nikad. Ti si meni na srcu. Ne, možeš samo da me sanjaš. To ti je jedino. Jedino je to ostalo? Jedina ti to ostalo. Na noćima ljubavi. Znaš ujutru kad ustanem, pa kad se setim, Zornjak nekad jutru kad smo ti i ja. Ja moram da ga izdrkam kad se setim tebe. Jesi čovječe bezobrazan. Pa šta ću, to je istina. Tako. A to je istina. Pa drkaj tamo, sanjam onda drugu pa drkaj. Pa ne mogu, ja sanjam tebe, ti si mi... Ali džabe ti je sve ti je džabe. Jel ti razumeš? Ne mogu da te razumem. Kako ne možeš da razumeš? Ti mora da imaš drugu, ja ne mogu živim bez tebe. Ti moraš da shvatiš. A kako nisi ti shvatio dok si bio sam? Kako tad nisi shvatio? I to ne je. Ali to nije bilo jednom čoveče, to je bilo par puta. Ali nisam znao što imam pri sebe, sad znam. Sad znaš, pa sad znam. Rekao si prošli put isto. Sad je kasno. Ne, to je sve ista priča, sad je kasno. Nije kasno. Ništa, dajmo da nas dete ne čeka. Da idemo večerom i završimo to na krater. Inače nećeš mi dati drugu šansu. Ne znam. A da ostavimo da razmisliš? Ne znam. Ne znam, vidjet ćemo. Vidjet ćemo kako će. Da se završi. Sve ovih šansu. Šta se dešava među njima? Izgleda da idu negde zajedno. Detektivi čekaju ispred. Ne znam, to je tatina ili od njegove devojke. Koji? Da. Od moje nove, ali ti si moje sunce, ti si moja duša. Ja tebe volim najviše na svijetu, znaš to? Da. Ja ne mogu da živim bez vas. Ja, primetila sam, videla sam sve o tvom telefonu. A da, mama, da je to moj novi tata, ali nije već odavno kao onaj stari tata i zato još nije Ne, Pile, ne. On je tvoj tata i on će da ostane tvoj tata. On je drugi tata, što pre? Ja sam viš da zna i dete da imaš drugog. Vidiš? Ne. A, nemaš. Ne. Viš da imaš? Nema. I da bi imala, šta to tebe briga? Jel smo mi zajedno?
Pa nije lepo, a to je lepo što ti radiš. Ja, šta ne radiš? Pa dobro, sad ne radiš ovo. Šta to što si uradio? Ma to je sad bilo bez veze. Da, bilo bez veze. Jesi počeo makar da radiš? Jo, trudim se, pronašao sam posao s njega da Ja, jesi se te godine trudio dok smo bili zajedno. Evo, parkiraju se u blizini malog pratera. Došli su ovde zbog deteta, koje oboje mnogo vole. To se vidi. Da li će se Velibor pomiriti sa Draganom ili će uraditi nešto mnogo, mnogo gore, vidjet ćete u narednoj epizodi. Miloše! Nije dete moje! On ide na... Pa đubre, jedno neopevano. Uvijek si bio niko i ništa. Čekaj, molim te. Irena, ajde ti molim te po latnicu.